na prvom stolu Čutuk, Trcanić, Mesarić, Štajduhar, olovka, papir, vodi se zapisnik. Na drugom stolu Jurković, Knežević, Martić, Bilić, Antić. Ajmo to po olovke papir. Svi prijavljeni? Ja i Čutuk i Bilića. Hvala. Ja što riješiti u prvom krugu pa sam miran. Nemoj, ja sam rekao želim. E, Miro, u ponedjeljak dolaziš na ovom dvije. Da, da, u sedam, jel? Da, da, u sedam. Ja možda malo kasnim, znaš, ali vi, dobro. Ante zna već, jer me pitao što je doći. Na trećem stolu, Ravnja, Miriš, Miro, Markovci, Šimić. Evo na ovom papiru slobodno, da vam možete. Akane, nemoj mi leđa okreta, kak ćeš biti na HTV, evo ovaj. Mene i mog učenika. A, prijatelja mog, Fis. Kako ide, izija? Mario, molim te, recu Mario, ajde reći. Za nas, kakav je to? E, Akan se već nalazi u izjavama. Da, smo izposvajači, ajde. Najjači par smo na Budenjica. A sad ćemo biti danas ovdje. Jel igrate vas dvojice u paru? Pa nije, da. Ja i Darko ćemo biti prvi. Ako Darki ne dostane da budemo prvi, jel? Bićemo, bićemo. Bićemo, da. To je sigurno. Ovo je vidio na televiziji. Gledajte.